Ovo je poslednja investicija za ovu godinu veća, koju ćemo realizovati. Na kraju kraja treba da stavimo tačku na investicije 27. decembar je. Hvala Bogu da nam je vreme dozvolilo da završimo investicije. Perilački put je veoma značajna putanja, odnosno veoma značajni pravac koji povezuje dva naselja i mnogo stanovnika ovde živi. Da podsjetim da smo ovde pre toga promenili vodovodnu mrežu, da je sada potpuno nova i sa svim priključcima. Da je ova investicija u putnu infrastrukturu vredna 15 miliona dinara i sigurno još 2-3, ne znam tačan podatak, u vodovod. I molim jednostavno stanovnike za razumevanje jer će ostati trotoari neasfaltirani, ali ćemo prvim lepim danima u proleće nastaviti radove na asfaltiranje ove ulice. Mislim da su ljudi zadovoljni, mislim da je ulica dobro kvaliteta i jednostavno na ovaj način najavljujemo i velike investicije u 2020. godini. Ova građevinska sezona je bila više nego uspešna, dakle od prvih dana u proleće 2019. do evo poslednjeg dana 2019. godine se radilo. Sve zacrtane investicije su ostvarene i bit će još puno posla i nadalje.